Kinro stream, vet. Bez razloga mi je stao stream. Oh yeah, what's here? Šta se stream? Ajde, imamo šta se dešava. Ma radi bre stream. Radi bre. Nego jebeniše me ovdje. Čekaj, obija se nešto tako zajebo. Ovo ja hoću. Ovo. Ono što hoću ludo. Bož što je realno bilo najbolje. Što je ovo? Što je style ranked. Nemam pojma pravo vam kažem, znači normalno kao nisam igrao dosta dugo. Emotes. Ovo je emotes, sve je sranj. Što se ovo gleda? Što ne mogu ništa gleda. Dobro. Znači... Stani. Evo ovako ćemo. Ako hoćete na Discord... Ajde dodaš pa uđi, evo, Discord server je u linku, to su deskripcije od streama. Pa ako hoćeš uđi, evo ja sam uvijek. Znači, sam idi na link. Šta se to? E? Ja odem kupim žake. Sve na... Tek sekundu, sad će namestim. Ova trafika kod Betexa. Ja falim 5 dinara. Ja dobar dan, hoću ove žake. A ne date za 100 dinara. Ona kaže, ja kažem nemam 65, imam 60. Je to u redu? Ona kaže, pa nije u redu. Ja kao, dobro. I uzme, uvali mi neke žvake od 55 dinara gljive na koje sam bio prisiljen da kupim i sad moram da mi gore usta od ovog peperminta. Zašto se ona procigančila za 5 dinara. E, sad će da vam dam link, stani, invite. Što se sreži, pa kakav invite? U streamu, gori. E, ma ne mogu stream da gledam. Ne moraš. Gledam Dude Perfect. Jako ste rekao zvanio, gledam Dude Perfect. Pusti me. E, čekaj. Šta cepaš? Ma, lol. A, de Roxbox. Neći sad. Neći sad. Kako ste rekao? Su ljute ove žvake! Koga da igram. Ovo što ja sa, a? A igra mi se baš Zed, brat.
Ne, vi morate ga banujete. Mora Pajk da ga banuje. Aaaa, što ljut on! Ko upao? Nemam pojma. Ko, čiji upao? Ma to neki lik sa streamama. Yo! Ma Srb ili Balkanac. Ko čiji? Yo! Gledaj ga ko čiji, brad, što se javlja. Dakle si? A? Iz ciganskog baza. Dakle si? Ček sekundu. Čupikam Zed. Igra mi se nešto baš Zed. Ali da onda banam jasu i jebem li ga. Ču banam Fizz. Ne znam što mi je pero kad ti tako čutiš i čuješ nešto, unboxuješ nešto. A? Ovo? A si loš? Pa jesam brate, ja sam Silver 3-ca, šta će jebi ga? Još sam danas ušao u Silver 3. Nadam sam igrao v ranki. Azir, stani da vidimo. Imo Cooper. Ja pijenje! Alo? Jebo ti sveti otac! Alo? Aj bro, koji kurac? Ne znam. Mi smo... Banda. Jer šta, raidujete stream? Ma jok, gledamo stream. Svi su jalci. Svi su jalci. Pazi, banda što je upala, brat. Evo upala banda. Ne sjer imaš facecam, Lazare? Ko je pogatetka grupa? Šta što se oko vam trudili jebana grupa? Ovo da se mi trudili da ja sam... Obreze za jebanički treba nam... Kuto cepat! Kuto cepat! Kako jebat, koji ima tako jeko? Dimi! Ošte čuje, jebem! Ima eko. Už čutat, jebem! Ovo brema materska grupa, ovo za jebanciju. Ajde čuti! Pogledam ikonicu servera, general chat, šta se... Čuti! Pa će ti razvati. Mora da se promeni ikonica, brate. Nije, dobro. Ne mogu menjam ikonicu! Ko mi je bruzao permission? I Aleksa nam uzao. Ma neka ostane ova šta je. Ajde čuti. Ko bi ja čuti? Ćemo tako, a? Ćemo tako, a? Čuti, ajme mute, ajde. Ako će da te mute. Ne, nismo mi toliko niski, mi banujemo odmah. Pa ajde banaj. Ma, znam da smo te mute-ali, imaš eko jebote. Dobre, nije nikakav... Nemam neko, imate nije. Ne kažem tebi, kao ovaj što piše u četru, stani. Vi imate eko. Ajde sad ću te na mute-em, ako nemaš. A ima bre, gdje nema. E, deki sprite.
Ma dobro je, nema nečega. Imam slušalice. Dače si dete retard. Dete retard. Dete retard. Ko ima eko, jebem ti život. Če duđim u live, bre, ja nisam ušao ni u live. Če duđim u live, bre, da, da. Ni u live nisam ušao, čoveče. Ko je? Pazi ga. Si se jalo svima fiska. A, si loš zedo. Pa pravo ti kažem, ne igram toliko zedo. Ja modu da. Šta bre, dje? Kome to cepa? A jedan, jedan, duć jedan, jedan. Pa izvini, sam ja tu try harder zedo. Aaaa, ma dobro. Nisam, ja samo ga imam level 7. Pa ja imam Trindu level 7. Kako ti bira ovo ikonice u prošku razpore? Ti izdete retard i igraš Trindamira. A znači bre, kakav ti ovo sad s ikonice u čošku, ovaj je mulč. Jebe, a, to disko. Za mapu, to za mapu da se sakrije. Dobro. Što? Išemo po klubovima. Pa da ne bi stream snajpali, kao što su ove cigani sad. Alo, spamujem i Discord vam. Auuu, stani, zove me šef, sad ću se vratit. Pa dobro, šta radite ljudi? Evo, dobro. A igre se ovdje, sad. Ovo je, pardon. I ja budem. A. Ivo, ti si mene malo zbunio. Deliva li vi ovo? Ne? Ana, nemoj da spamuješ. Stavim do not disturb mod i sve su... Malo ganizm. Šta ti je to? Ko je? Ujevo te koki ti kurac. Opa. Opa bato, ti si pravi BBC master jeba. Koka drolja brad. Ja ne mogu te veru. Kuci ga neki crn jeba. Vi Ramus vidi, da li jedan oče ga? Ramus, ej! E! Gdje? Alo! Molim. Če počet da nas plaćaju. Kol? Ne znam, sad još diskasuju. Dolar i pol mesečno. A? Dolar i pol mesečno. Šta fali? Bolje ište nego ništa. Ajde bre, dosadan ovaj azir. Level 2 još nisam dobio mesečno. Slučajno sam bacio to kur, nisam teo tako. Ne, turret shot! Ne! Ne, turret, ne, ne, ne. A da me zajebaš, brate, smrdljivi turret.
Ture trinč, brate, broken, sranji. Si sranji! No lagano će bude dobro na ovog smidljica. Ili ujebote jazim. A kako te mogu da snajpuju ako ti vide mapu? Zato što te stream delay je mali. Šta kinješ ti bre? Stream delay je mali, a oni mogu u streamu da vide mapu u LoL. I onda da znaju gde se ko nalazi. Jel su male šanse? Pa prošli game su mi to radili ovo liko. A sam ih i po razvalio. Noob. Moram sad čekam wave. Da što ga dajem. Ali šta će ga dajem vam? Nikad. Šta? Znaš li ti šta je au? Ne. A? Znaš li ti šta je au? Šta je crazy hamburger? Znaš šta je to? Znaš šta je crazy hamburger? Ako to ne znaš, misli da bi odličina. To je onaj, to ti. Au, nubala. To ne, kad omče tamo nešto s onim hamburgerom, sa pljeskavicom, ono. Cep. On men to. Znači, lepo sam ga izradio. A? Ovako. Uzim kontrol i pičem.
Da li ste bre ljudi vidjeli kakav sam majstor, majstorica? E, idem ja da radim nešto drugo, ja sam morio sam... Nemoj se cigoje. Ajmo ostani u lojisu. Ejte, to vam se zove ide i to to je. A doći svi na mid ako možete, znači... Zašto mi je ping 1000? Vidite sad kako vam se zove majstor, majstorici. Pozdrav, pozdrav. Pozdrav, brate, i za tebe. Ja sam isto na kraju. Internet me malo sad jebeniše. Izvinjavam se ljudi što... Znači moram sam... Samo dodam do kuhinje za sekundu. Sada se izvinjam. On je prvi item uz Luden Seko. Tako da vidite da je on nekad teška nubara, sad ću ja njega da razvalim. Samo da mi se vrati malo energija i on je mrt. Znači, samo Rocket Battle i ja isto streamam, imaš podršku, imaš sve, samo da završim game i subim s istog trenera. Daj mod, pa jebi ga te, ti dođeš na 5 minuta i onda ode sa stream. Ne ide to tako samo. Dobro, daću ti, evo, stani. Evo ti moram. Ali nema šta kad Zed majstor upadne, neće ti na to očinu.
I sad ja tu da se hvalim, kao ja sam majstor. Ali, no, to znači, nisam propala što je. Oće, da vidite sad jedan majstorski dajer. On treba da dođe wave. Crpnete vam. Ne, ja sam mrtav ovdje. Ali dobro, prvo vam kažem, chicken, šta ću... Just ne mogu sada sa subama, ali suba ću se čim završim game, ima se suba na svoj kanal. Crow King Dario je tako pa već. Izvim, ako ću pogledati za ovom. Ovo je za njim. Na game promu to je. A savjet ću da ti kažem, ne može mod, a da ti tu jedeš govna ne budeš nikad na svijetu. To ne ide tako. O, Caitlyn je izgleda mrtva. O, Dane nije mrtva. Ovo je Jean Bratio, tako da. Šta sam ja njemu čoveče uradio? Ne! Omašio sam slučajno cijel oko, ne! A nisam, slučajno sam omašio kombo, ne. A ubio. Bukvalno brišem ga svaki put. Ujoj, kad igram 11-3 naravno. Ali nisam ja to došao tog skora lagano. Nisam ja do ovog skora došao tek tako. Ou. Ujoj! Ne! Nije trebalo se vratiti. Auuu, brate mi je što se ti izlasa. Izim to ovo... Znači, ubio se što je. Nadam se da lijepo ide stream. Okej, ovaj Azir, znači onako, nije loš. Moram priznati dobar je, ali... O, koliko je ova! Kjetne vrate, znači, neću da govorim da flamem. Znači, bukvalno oni umili sam. Nijem energije, ladno. Šta ovo igra, ja su... Ja su na toku skill. A ne, nije, to je Jinky. Ne se spredamo i ćemo ga izgubimo, nije? Ako se budemo spredali. Ajde se sini. Ja ću, ja do lukavno carry-am. Ona nam je jungler, ne mogu, nije loš, dobar je. Ali kako se zove objektive nije to pravio.
A ću ovdje njih da sačekam. I cepnut ću senku vamo. Uletit ću njih, ultat ću i tako. Razvijek je sad uzao Zonju, tako da će ga teže sad ubijati. Mislim, s obzirom na to da Zonja ima 90 sekundi cooldown ili koliko je. A ja imam 30 ili 49 i imam cooldown na ultu, tako da biću ga... Ok. Ovo game, ja mislim da nema šanse da izgubimo, ali neću da... Ali ako idemo ovako razdvojeno, izgubit ćemo. Među suštini ja mogu lagano bilo kome da pobegnem. Sa senkama i sve to. A za malo vrati da ih ubijam sve. Nego nisam se vratio na pogrešnu senku sam se vratio. Ček dok sam mrtav, aj danas se sabujem. Kro, King Lugario. Da vidim. Evo upravo sam se subo. Ono ću mora da. E, džembelac. Dobar dan. E. A, možda... ...logujem. Ajde.
Evo gledam na streamu sada. Aj. Meni fali 300 Blue Essence-a, bret. Za koga? Za Jon. Zdravo chat, zdravo dobri ljudi. Nemam što, baš sam lepo odigrao ovaj game set. Ovog Zeda. Znači onako, lijepo sam ga odigrao. Nice. E, može Discord ili će ti buguje? Pa ne znam, bilo bih radio da ostane League Voice. Bog je net. Okej, okay, aj preko League Voice. E, ajde na top. Bagoš, aj proj. Idem ja top. Internet, verovatno.